Ovde su krađe, lopovluci, otimanja, uzimanja, prebijanja, jednostavno teranje ljudi na izbore, katastrofa. Dobroveče, hvala vam što ste pristali da govorite za inicijativu Spika. Recite mi za početak kakvi su vaši utisci večeras i zašto ste i vi jedan od 5 miliona? Pa, narod je izašao, a gdje je narod treba da budemo i mi koji se isto solidarišemo sa svojim narodom, koji smatramo da ovo ništa ne valja, da nije dobro, da je ova vlast jednostavno jedan promašaj totalni, da nemamo nikakvu budućnost s ovom vlašću. Ja ne mogu zamisliti da premijer Ana Brnabić može nešto da uradi ozbiljno. Vučić je uzeo svu vlast. Ova država ide u jedan sunovrat. Selo u Srbiji propada, mali gradovi ne postoje. Evo, sve se skoncentrisalo malo u Beograd, mada i mladi beže iz Beograda, odlaze vani. Prema tome, Srbija nema sa ovom vlašću nikakvu budućnost, zato su ljudi očajni, izašli na ulice, bore se da prežive i svi treba da izađemo koji smo nezadovoljni, da prošetamo, da kažemo koliko nas ima i da jednostavno tražimo izborne uslove. Nije samo to da će nam izbore. A ako idemo na izbore sa 800.000 za Vučića, 800.000 ljudi glasa koji ne postoje, mrtvi su ili nisu u zemlji i on ima unapred 800.000 sigurnih glasova, prema tome to su neregularni izbori, izbori sa zatvorenim medijima, on vodi kampanju svaki dan 5-6 sati, jednostavno ti izbori su totalno nebitni za Srbiju ako se budu održavali pod Vučićevim nadzorom. Ovde treba se održe neutralni izbor jer se izabere neka prelazna vlada koja će raspiše izbore, obavi izbore i povuče se. Ovde sa Vučićem više nema izbora. On ima takvu mafiju, takvu organizaciju, toliko novca u tom celom sistemu da je izlazak na izbore bez izbora. Da li biste mogli da mi prokomentarišete sporazum sa narodom koji je deo opozicije napravio i kako mislite, da li je on dovoljno dobar ili ga treba još razrađivati? Pa dobro, dobar je, samo treba tu definisati situaciju oko Kosova i Evropske unije. Da li mi uopšte treba se bavimo Evropskom unijom u ovom momentu kada Srbija nema nikakvu mogućnost da nešto promeni, kada gubimo Kosovo, kada Evropska unija pomaže Kosovu da to ostvari što su naumili. Jednostavno, ova situacija sada za 6-7 godina Vučićeve vlasti ništa nije promenila. Što se Kosova tiče, potpuno je milimetar nije krenulo se napred, ništa se nije dogodilo, samo vegetiramo, sami se hvalimo da su rezultati dobri, da sve cveta, da su svi zadovoljni, a to nije tačno. Evo vidite, Beograd je izašao, Srbija je izašla, ljudi su nezadovoljni, oni protestuju. Naravno, treba puno još da se stvore institucije, da se stvori jedna ozbiljna država, inače sa ovima nemamo državu, nemamo institucije. Mi smo jednostavno odgrađena avlija i kod nas može svako da dođe, možda radi šta hoće i da ode. Ovde se uvoze robe nekvalitetne. Mi uništavamo sopstvenu Srbiju, nemamo svoje banke, nemamo ništa svoje. Prema tome mi smo jednostavno država koja je potpuno u jednom totalnom haosu i Vučić to neće da prizna. Eto. Kažite mi, nedavno ste objavili jedan video koji je, da tako kažemo, izazvao dosta burnu reakciju u javnosti, gde ste kritikovali predsjednika Srbije kako se pojavlja na svim televizijama sa nacionalnom frekvencijom, kako je svaki dan u emisijama daje intervju i tako dalje. Kako komentarišete takvu reakciju javnosti? Bilo je i dosta nekih, da tako kažemo, skeptičnih komentara na to. Šta mislite o tome? Pa slučajno, svi imaju pravo da komentarišu. Ja sam izneo jednu istinu. Predsednik se šeta po Srbiji, vodi svoje sendvičare, drži govore, govori nam o nekom blagostanju, o nekoj budućnosti, a mi tonemo sve niže i niže. To se pokazuje ko bi bežao iz države u kojoj je dobro.
Prema tome, mi sa Vučićem nemamo nikakvu budućnost i to se vidi. I on sam to vidi. Oko njega je mafija koja je funkcionisala 20 godina, sad se ujedinila. To je jedna interesna grupa i to je teško razbiti. Zato treba puno napora, se napravi institucija, se ti pojedinci oteraju, kumovi, braća, roditelji, svi su u akciji jednoj opštoj pljački naroda. Pa samo Zorana Mihajlović je po raznim ugovora opljačkala Srbiju za 700 miliona evra. Prema tome, šta dalje počne? Imate li neki komentar na, neki kažu da je to već neka kampanja predizborna koju pokreće Aleksandar Vučić, budućnost Srbije, gde obilazi gradove u Srbiji, posećuje razne institucije? Pa Vučić je stalno u kampanji. On je, kako je došao na vlast, evo 7 godina, on je stalno u kampanji. On samo ide iz kampanje u kampanji, njega te kampanje održavaju, on nema neki miran period da nešto uradi. Tome, ovde se ništa ozbiljno nije uradilo u Srbiji, ništa se ozbiljno nije dogodilo. Prodaje se PKB, ne znamo kome, prodaje se Emiratima, ne znam, Beograd navodi 108 hektara u srcu Beograda, ko je kupio, ne zna se, čim se parama gradi, ne zna se, sve je skriveno, sve je državna tajna, sve je jednostavno smešno. Ovo je sve jad i beda i mi živimo u jednoj nesrećnoj državi i pogledajte, od Bebe Popovića, Vesića, to su ljudi koji nas maltretirali 20 godina, Siniše Malog, to je sve jedna ista ekipa, Dinkićeva ekipa cijela funkcioniše. To znači, mi smo jednostavno u kandžama jedne međunarodne mafije koja se povezala sa albanskom mafijom, koja se povezala sa turskom mafijom, sa mnogim mafijama iz sveta i funkcioniše. I mi smo u kandžama tim i jednostavno Srbija ne može da dobije vazduha da normalno živi. I mi se trudimo, ja sam bio u više vlada, ali čim osetim da brod tone, nema svrhe biti tamo. Biti jedan dan u vladi sa Vučićem, sve će vam biti jasno. Ja sam imao malo vere dok je bio Nikolić. Nešto se nadali smo se nekim promenama, nekoj ozbiljnosti. Odlaskom, kad su oterali Nikolića, oterali su sve Šumadince, sve Moravce. Ovde nema niko iz Šumadije, nema niko sa tri Morave da je ozbiljan političar. Ovo su ljudi koji su u prolazu kroz Srbiju. Ja ne znam ko je Ana Brnabić. Moje najveće poniženje da budem u vladi Ane Brnabić. Mene pitaju što si izašao. Pa ne bi valjda bio lud da sedi sa tom ženom koja po meni nije normalna. I ja nemam šta s njom da tražim. Tu se nalazi neki Krstić je dolazio sa ovolkom nekom tašnom pojavljivo se, dolazili drugi, treći. Evo Siniša Mali, pa svi su ga napadali kao privatizacija, najveći lopovluci, agencija, postaje ministar financija. Znači šta dočekujemo? Ništa. Ovo je jedna opšta propast i zato nije ni čudo što narod izlazi, treba da izlazi i treba svi samo da se osmisli ovo zajednički, da se nešto uradi. Ovde je dužno svakog građana ko voli ovu Srbiju da izađe i da je spašavamo dok još ima spasa. Inače, veoma brzo neće biti spasa. Možete li samo za kraj još pokušati da mi objasnite, kažete dok je bio Nikolić tu da ste imali neke nade da će nešto možda da se uredi, a možete li da mi kažete da li je na početku bilo nekog predosećaja da će ovo otići ovoliko daleko? Pa znate kako, imalo je nekih institucija, imali smo tad bar neke institucije. Evo sad, Ustavni sud ne postoji, ministarstvo pravde ne postoji, tamo dovedena neka devojčica koja ne zna uopšte što je došla. Vučić je preuzeo sve ingerencije, on ugovara, on pogađa, bez tendera, bez ičega, on prodaje, on trguje, on dovodi Erdogana sad, on autoput koji je vekovima bio preko Višegrada za Sarajevo, sad će da ide preko Tuzle i Doboja. Znači, jednostavno, mi se u našoj državi ništa ne pitamo. Nama je glavni cilj da napravimo put za Prištinu. Pa šta ćemo u Prištini? Da idemo za Drač, da pravimo Šiptarima još autoput, a oni nam uvode takse, znači da nismo normalni. Razumete? Ovde niko ne pita da nešto uradimo za nas. Da seljaka oslobodimo takse. Pazite, akcize na gorivo su najveće na svetu. Pazite, akcize i PDV za gorivo za seljake je 100 dinara. A nafta košta 70 dinara. Znači, jednostavno pljačka na svakom koraku. On kaže, puni se budžet. Pa naravno se puni kad pljačkaju. Ovi izvršitelji nema više. Samo idu, otimaju, jure ljude. Evo Infostan raste, ovo raste, akcize na gorivo rastu, akcize na struju rastu. Svaki dan nešto raste,
a euro opada, pa ljudi vam je, pa stvarno vam možda pričate malo Đokici, onda će ja verovati, deca će početi, jednom se smeju, kakvu državu pravi. Moj parlament ne služi ničemu, evo narodimo se ispred njega, on ne služi ničemu, tu dođu neki poslanici, jedu, piju, uzmu dnevnice, idu kući, ništa ne rade. Nema više odlučivanja u parlamentu. Sve odluke donosi jedan čovjek. Pa naravno, dobro je da se bojkotuje. Šta će tamo opozicija? Šta će tamo neko ako se ne pita ništa? Ovde svi treba da se jednostavno suprotstave svim mogućim silama ovoj vlasti koja je antinarodna vlast. Da li mislite da, dobro dan, Laurent Ruiz, Radio France International, da li mislite da Zapad podržava Vučića, ako jeste, ili zašto? A Vučića niko ne podržava, on treba da im završi neke prljave poslove, da im da još šta ima da se da. Evo, dao im je PKB Beograd, dao im je ovo, dao im je Beograd na vodi, dao im je Air Srbiju, dao im je sve što traže, dao im je aerodrom, dao im sad komercijalnu banku, dao im je sve druge banke, pa ljudi, pa sve će da nam uzu, mi nećemo imati ništa u našoj državi. Svi... Znači, čudi što nema međunarodne reakcije na te proteste ili na ponašanje, na unazadanje pa, sonda medija u Srbiji? Svi gledaju da za sebe nešto urade i Srbija je dobar poligon da svi uzmu nešto. Svi su uzeli po nešto. On dao Francuzima aerodrom, daje im sad najveću banku u Srbiji, dao je drugima, dao je trećima, dao četvrtima da bi ih sve zadovoljio, a njegova država propada. Ja sam bio jedno kod Putina sa njim, kad je Putin rekao, ja sam veći Srbin nego vi, predsjedniče države Srbije. E, to je za mene ostavilo jedan utisak. Da, stvarno tako i jeste. Mi nemamo predsjednika države, mi nemamo ličnost koja poštuje ustav, koja poštuje parlament, koja poštuje ovaj narod, koja poštuje protest, koja će da izađe da se obrati narod, da kaže ljudi, jeste teško, ajde da rešimo, ajde ovo. Ovde su krađe, lopovluci, otimanja, uzimanja, prebijanja, jednostavno teranje ljudi na izbore, katastrofa. Evo vidjeli ste izbore u Lučanima, terali su... Pobedili su, rekli su, sve smo probleme rešili, pre neki dan Lučani poplavljeni pod vodom ponovo. Nemojte. Hvala puno. Hvala vam. Prijatno. Deseti protest u Beogradu završen je bez većih incidenata, međutim novinarska ekipa televizije N1 bila je izložena napadu provokatora. Ka njima je poletelo kamenje i komadi keramičkih pločica koji su pogodili učesnike protesta koji su se našli u blizini mesta izveštavanja. Na sreću niko nije povređen. Kako N1 i drugi mediji prenose, penzioner Slobodan Stefanović je priveden u Kragujevcu posle protesta na kome je nosio maketu vešala sa natpisom o teškom položaju penzionera. Nakon toga mu je pozvelo i prebačen je u bolnicu odakle je jutros pušten kući. Maketu vešala je na začelju beogradske kolone nosio i Srđan Nogo, koji je više puta izjavio da je on odgovoran za maketu vešala na protestu prošle subote kada je priveden jedan maloletnik. Nakon najave da će majka privedenog maloletnika govoriti na protestu, on je pušten iz zatvora nakon 5 dana provedenih u centralnom zatvoru. Napišite nam u komentarima šta mislite o sporazumu sa narodom koji je potpisao deo opozicije. Također nas zanima da li biste u nekoj od narednih emisija voleli da čujete izjave pojedinih profesora i studenata koji su podržali ove proteste. Grupe studenata raznih fakulteta okupile su se ove, a neki i prethodnih nedelja i u zajedničkoj koloni se pridružili protestu na platovu. Zahvaljujemo se svima koji su se pretplatili na naš kanal. Ako to još niste učinili, vaša podrška klikom na dugme subscribe bi nam veoma značila. Do sledeće subote, spika se spika!